Jutkep okupio je mlade iz Srbije, Turske, Rumunije i Bugarske u Pirotu. Oko 40 učesnika imalo je priliku da uči o preduzetništvu, ali i predstavi svoje biznis ideje. I sa njima smo razgovarali u suštini o tome kakav je tip ličnosti koji bi mogao da se bavi preduzetništvom, odnosno koji bi mogao da pokrene svoj biznis. Razgovarali smo o socijalnom preduzetništvu, o zelenom preduzetništvu i u suštini o svemu onome što bi moglo da im pomogne ako bi se odlučili da pokrenu neki svoj biznis. Radionica je bila podeljena na 3 radna dana i svakog dana oni su imali i grupni rad, odnosno bili su podeljeni u grupe po državama i oni su razvijali svoje ideje. Zapravo bilo je 4 ideje sa start-up kompanijama koje bi oni hteli da pokrenu. Na kraju su naravno bili ocenjivani od strane naših iskusnih partnera i dobili su zaista dobre savete za to kako da razviju te svoje ideje koje su smislili na ovom projektu. Projekt u koji povezuje mlade iz različitih država, a u koji je uključeno i Pirotsko udruženje Osveženje, traje već neko vreme, a aktivnosti se realizuju i online. Prošle godine mlade iz ovih država u Sofiji su imali skup o temi karijerno savjetovanje. U JobInfo centru nastavljaju sa grupnim i individualnim karijernim savjetovanjem đaka u školama Pirotskog i Nišavskog okruga, ali i sa obukama na radnom mestu kroz projekat Znanjem do posla. Trenutno je aktuelna obuka u alatnici Krstić za CNC operatera, a baš od danas počinje i obuka u kafiću Pležar u Nišu. 8 kandidata počinje obuku, tako da te 2 obuke su ono što nam je trenutno aktuelno. Naravno, pozivamo poslodavce da nam se do kraja godine jave ako imaju potrebu za radnom snagom i taman da mladi dobiju priliku da počnu još neku obuku. Stalno mogu da se prijave i mladi koji žele da budu deo ovih obuka. JobInfo centar imao je i svoj štand na nedavno održanom sajmu zapošljavanja u Pirotu.